letnji raspust, jesu deca na odmoru od škole, od učenja i verujem kada im pomenete školu da kažu joj, ostavite me, pustite me, ima vremena do 1. septembra. Ipak ja sa mojim gostom ovog jutra razgovaram upravo o matematici, predmetu koji je možda jedan, nije možda, na od najtežih i, ili najvoljenijih ili najomraženijih predmeta u škole, zavisno od učenika. Veljko Ćirović je sa nama, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Osim što ste profesor matematike, vi ste i predsjednik podružnice matematičara Valjeva, je li tako? Da. Pa evo, povod što ste tu nije matematika kao predmet, ali jeste integral kao škola matematike. 30 godina ove jeseni proslavljate, je li tako? Da. Eto, pomenuli ste raspust. On je za mnoge raspust, ali kada su kolege u pitanju, kada je naša organizacija u pitanju, mi celo leto imamo neke planirane aktivnosti koje sprovodimo već tradicionalno i pripremamo se za ono što sledi, a već ove jeseni sledi obeležavanje jednog veoma značajnog jubileja, 3 decenije postojanja integrala škole za ljubitelje matematike, koja ima za cilj unapređenje te oblasti, unapređenje i podršku mladim talentima. Zatim, završili smo letnju školu mladih matematičara kao veoma značajnu našu aktivnost namenjenu polaznicima i obdarenim mladim matematičarima iz cele zemlje i pripremamo se opet da na jesen realizujemo jedan značajan projekat popularizacije matematike. Kad je integral u pitanju, sama ta sintagma o 3 decenije dovoljno govori o tome o čemu se radi. Mnoge reči su izlišne. Nekako postojanje u toliko dugom trajanju govori da je rezultat svega toga jedan osmišljen i dobar odnos onih koji organizuju integral i onih koji su njegovi, da tako kažem, korisnici, odnosno učenici sa posebnim interesovanjima za matematiku. Nadamo se da će i u nastavku uz neke naše dodatne potpore i uz inovacije koje nekako često smo skloni da uvodimo kako bi unapredili rad, nadamo se da će to i dalje imati neku dobru sliku. A da li se trudite na časovima integrala da to budu možda ovako kreativni, interesantni časovi, da ne bude onako suvoparna matematika, s obzirom da ste rekli da uvek uvodite neke inovacije? Pa, evo, da li deci bude dosadno na času ili su to zaljubljenici u matematiku pa im je uvek interesantno? Onima koji učestvuju u radu integrala najčešće nije nezanimljivo. Evo i zašto. Za starije razrede, a i za učenike 3. i 4. razreda, dakle od 3. do 8. razreda osnovne škole, radi se po programu priprema za nastupajuća takmičenja. I svi oni koji žele da se u takmičarskoj sezoni koja kreće već tamo od januara na neki način uzdignu, da poboljšaju svoje mogućnosti, da poboljšaju te neke kapacitete znanja, oni maksimalno koriste te pripreme. Ali pošto ste pomenuli i to, da li ima nekih drugih mogućnosti, ima ih. Pošto smo već 3 godine radili program od 1. razreda osnovne škole, dakle za učenike 1. i 2., već za njih uvođenje u svet matematike ide na malo drugačiji način, kroz kombinaciju nekih proverenih i tradicionalnih metoda učenja matematike sa igrom kao značajnim metodom u učenju matematike. Pa i oni imaju veoma zanimljive aktivnosti koje takođe, kao i kod svih ostalih razreda, traju 25 nedelja. Negde je plan da počnemo u 1. nedelji oktobra i tako završavamo početkom maja. A evo, kad smo kod igre i matematike, 1. i 2. razred je upravo period kada ili zavolite ili ne zavolite matematiku, evo i kao profesor, dakle, matematike, možete kažete, da li bi bilo možda, mislim da toga sada nema dovoljno u školama, da li bi možda bilo pametno uvesti ili na koji način dozirati malo igre na časovima u školskom obrazovanju? Naravno, tu treba imati meru. Kad kažem treba imati meru, znači da treba dobro izbalansirati
odnos tog nekog, da tako kažem, tradicionalnog pristupa u kome je cilj da se sve ono što je važno za određeni period nauči, a da se opet to isto negde u nekim oblastima može učiti i preko igre, a da se neke konkretne oblasti mogu učiti samo pomoću igre. Mislite li da bi to bio način da deca više zavole matematiku? Sigurno, pa ona igra kao metod u nastavi matematike se zato i uvodi u mlađim razredima kao veoma dobro sredstvo da polaznike zainteresuje za izučavanje nečeg novog, za istraživanje, za razvoj inteligencije i svega drugog pozitivnog na tom nivou. Dobro, to je sad više oblast za učitelje, da. Ili tako oni rade s njima, vi ste, radite sa starijom decom. Evo, rekao ste, kroz integrale su prošle 30 generacija, da. U stvari. Da li ste se možda bavili statistikom? Koliko je to dece? Da, to je veliki broj dece. Poslednjih nekoliko godina, nije teško doći do statistike, poslednjih nekoliko godina važno je istaći da broj polaznika raste, što nam je značajno. U nekom momentu je možda pre nekog perioda dolazilo do krize prosto interesovanja za matematiku. Veliki broj aktivnosti danas je i pojava koje lako odvuku pažnju i mlađe i starije dece. Vrlo lako se skrene pažnja na neke igre koje možda nisu edukativne, na neke sadržaje koji imaju veze sa ulicom, na neke slične stvari, ali upravo brojne naše aktivnosti i brojne aktivnosti opet drugih institucija koje imaju za cilj da se deca usmere na prave sadržaje imaju baš to, da oni budu usmereni na kreativne sadržaje od kojih će imati praktične koristi u životu. Poslednjih godina broj polaznika integrala se kreće oko 300. Godišnje? Da, 300 godišnje. U gradu sa brojem stanovnika kakav je Valjevo, to nije mali broj. To je značajan broj onih koji pokazuju interesovanje za matematiku. Naravno, jesu to uvek talentovana deca ili mogu biti i deca manje talentovana za matematiku? Naravno. Prosto... Kada su stariji razredi osnovne škole u pitanju, tu najčešće dolaze oni koji su se već isprofilisali kao veliki zaljubljenici u matematiku i takmičari. A kod mlađih razreda, gde još uvek postoji mogućnost da se utiče na kreiranje tog njihovog interesovanja, na usmeravanje, često dolaze i učenici koji do tada nisu bili posebno zainteresovani, ali se kroz određene sadržaje koji u ovom programu postoje, oni nekako usmeravaju na taj matematički put. A evo sad mi pada na pamet, koliko često odustaju, recimo, krenu pa kažu ipak to nije za nas? To se retko dešava. Statistički se to vrlo retko dešava, radi se možda o nekom jednocifrenom procentu. Dakle, od ovih oko 300 koliko je bilo poslednjih godina, odustajanje je vrlo malo. Ne više od 10 učenika. Što govori da su se pre opredeljenja za pohađanje integrala roditelji i učenici dobro informisali i opredelili za ono što su želeli. Ovde je veoma značajno da informacija o prednostima koje pruža integral, onome što je matematika u mogućnosti da učini za razvoj inteligencije, važno je da se o tome i roditelji informišu. A kad nešto postoji toliko dugo, veliki broj roditelja je bio i polaznik, veliki broj prosto o tome zna preko te godine, prosto šire obično dobre informacije i naravno ljudi se opredeljuju, tako da broj onih koji odustaju je zanemarljiv. Evo, rekli smo 30 godina, 30. rođendan, jubilarni. Da. Nešto ste možda planirali, hoće li biti obeležen na neki poseban način ili će proteći u radu? Ove jeseni je prosto želja da se taj značajan jubilej obeleži ne samo radno, već i određenim događajima koji su baš zbog toga i planirani. Evo, najavit ću neke od njih. Pored tog, da tako kažem, obeležavanja koje će biti centralno negde početkom decembra, na kome ćemo sumirati rad u tri decenije
izvršiti određene, doneti određene zaključke o tom radu, predstaviti rezultate rada, pomenuti, imenovati one koji su najzaslužniji za postojanje, one koji su imali najznačajnije rezultate od polaznika. Mi ćemo još tri celine aktivnosti sprovesti, a to su aktivnosti popularizacije matematike obeležene ovim projektom koji planiramo da sprovedemo pod pokroviteljstvom grada, koji ima za cilj da dodatno kroz posebne aktivnosti promoviše matematiku u aktivnostima u kojima se igra i nauka na neki način prezentuju i popularišu, do još dva značajna događaja, a to su po prvi put planirano organizovanje matematičkog turnira Integral Cup koji smo planirali da organizujemo u novembru za učenike iz Valjeva, ostatka Srbije, iz onih centara gde se matematika na neki način više i bolje populariše i ako budemo u prilici iz nekih susjednih zemalja, jer smo planirali da to bude međunarodni turnir i međunarodni događaj. To bi bilo onda ozbiljno takmičenje sa tendencijom da bude tradicionalno? Da, bude i tradicionalno od ove godine. Također planiramo, pošto se radi o jednom stručnom društvu koje stoji iza svega ovoga, da početkom decembra organizujemo i stručni skup namenjen popularizaciji matematike uopšte, ali i jednom delu predstavljanja nekih stručnih rezultata rada sa obdarenim mladim matematičarima. Jer prosto taj trodecenijski rad podružnice matematičara Valjevo i Valjevske gimnazije koji ima za cilj da dođe do nekih novih pobednika, do nekih novih rezultata i među takmičarima, ima opet i obavezu da te rezultate rada nekako sumira, da predstavi sa stručnog aspekta šta je tu najbolje, šta je najznačajnije, da se možda dođe do podataka oko toga šta treba činiti u budućnosti. Pa upravo je cilj da tim stručnim skupom nekako i završimo obeležavanje našeg jubileja. Može li se reći evo onda da se valjevski matematičari ističu na takmičenjima? Pa može. Često su to rezultati veoma vredni pažnje. Veoma je značajno napomenuti to da u današnjem vremenu, kad možda to i nije popularna disciplina inače i kad je u široj nekoj populaciji popularno odustajanje od ambicija, govorimo učeničkoj, smanjenje interesovanja prema nauci uopšte, često se u Valjevu pojavljuju veoma zanimljivi i značajni rezultati naših matematičara. Evo, mogu samo pomenuti da je u junu mesecu na Međunarodnom kupu matematičke gimnazije u Beogradu učestvovalo 4 učenika najbolja matematičara do 16 godina iz Valjeva i oni su 7 medalja osvojili na tom kupu. Nismo specijalno predstavljali taj događaj kao značajan, ali evo jedan od najnovijih rezultata. Da li su i oni učenici integrala? Da, naravno. Svi oni su prošli kroz taj sistem rada koji je nezaobilazan. Nema nekada takmičenja, a da ne pohađa integral ili? Ima i takve deca. Ima i takve, ali je njihov mali broj, da. Vrlo mali broj je oni koji pohađaju takmičenja, koji odlaze na njih, postižu neke rezultate, ali da nisu bili poznati. Evo, dakle, učenici imaju uspehe, a recite mi kakva, evo sad, juče, koliko juče smo bili u školskoj upravi, priča se o tehnološkom višku, da li će ga biti, neće biti, kakva je situacija sa matematičarima u Valjevu? Da li ih ima u višku ili ih ima u manjku? Nedostaje li to kadra? Kad su kolege koji predaju matematiku u pitanju, u Valjevu je manjak. Dakle, u nekoliko škola postoje mesta koja nisu popunjena matematičarima ili postoje upražnjena mesta i naravno u novije vreme je sve manje, ali kad je matematika u pitanju, fizika i slične discipline za koje se studenti ređe opredeljuju ili oni koji opredeljuju kombinuju matematiku i računarstvo pa se posle zapošljavaju u nekim programerskim firmama. Da, ne rade kao profesori matematike. Da, danas je to je to malo drugačije. Predeli ih možda primanje neko veće u drugoj firmi nego biti profesor u školi. To je najverovatniji motiv koji ih odlači od ove profesije. Profesori matematike. Ali opet kažem, naša profesija
u Valjevu prilično dobro stoji, postoje sredine u Srbiji u kojima je to značajno drugačije, u kojima je još manji, vrlo manji broj onih koji su stručni u svom radu, već... A to moramo da primetimo. Ipak to što ima matematičara u Valjevu, ipak da. Su stručni i dobri profesori. Da, da. Kažem, oni koji se bave matematikom u Valjevu i nastavom matematike su za svaku pohvalu i to je prosto jedan osmišljen sistem, jedan dobro organizovan sistem iza kojih jeli, stoje i valjevske škole kao dobri predstavnici školstva u Srbiji. Evo, pomenuli smo malo pre, dakle, podružnica matematičara Valjevo je konkurisala i dobila sredstva od lokalnog akcijnog plana za projekat od igre do nauke kroz svet matematike, ali tako? Šta je to? Da. O čemu se radi? To je, počinje? Da, projekat koji planiramo, koji ste najavili, će biti realizovan u periodu od kraja septembra pa do decembra meseca i ima za cilj kao i sve što mi radimo u popularizaciju matematike i nauke uopšte. To je ta neka naša maksima koje se držimo i koja ima za cilj da što veći broj dece nekako usmeri, da im da neke ideje, pa kasnije će se oni snalaziti uz našu ili samu, ili prosto pomoć nekih drugih. To će biti organizovano u školama ili u integralu ili kako? Biće organizovano u organizaciji podružnice matematičara Valjevo i mi ćemo prosto način i sredstva u organizaciji prezentovati negde krajem septembra kad budemo kontaktirali sa kolegama u školama koji treba da to sve demonstriraju kod dece koje je to namenjeno. A ceo projekat se u stvari sastoji u nizu aktivnosti koje treba da nekako predstave matematiku lakšom i lepšom. Tu su naučno-popularna predavanja, tu će biti neka takmičenja u misaonim disciplinama, nekim jednostavnijim, poput rešavanja logičkih zagonetki, sudokua, predstavljanja veza i matematike i šaha i sličnih edukativnih igara. Možda ste rekli, pa sam propustila, za koji uzrast je to? To je takođe namenjeno uzrastu učenika osnovnih škola. Dakle, od prvog do osmog razreda. Da pomenemo i letnju školu matematike koja je održana u Ivanjici ove godine, je li tako? Letnja škola mladih matematičara, opet kao tradicionalna aktivnost našeg stručnog društva, ove godine je organizovana od 12. do 19. augusta u Ivanjici i sa nekih 75 polaznika iz cele Srbije i 14 predavača je na kraju ocenjena kao vrlo dobro organizovan događaj, kao nešto što je imalo za cilj i ispunilo svoj cilj u obezbeđivanju uslova da obdareni mladi matematičari dobiju kvalitetnu nastavu, kvalitetne pripreme za neka takmičenja koja slede, ali ne samo to, bilo je i nekih drugih sadržaja koji su opet popularisali matematiku, popularisali nauku i povezivali matematiku sa nekim drugim oblastima, što je nama često cilj, jer nije sve u matematici, već i u predstavljanju te veze sa drugim naukama. I evo možda za kraj da kažemo, dakle, nova školska godina je i u školi, ali i u integralu. Kad počinje integral sa radom? Kad, kako i gde da se prijave novi polaznici ili... Da. Verujem da znaju mnogi, ali tako evo je. Da kažemo. Prijavljivanje je vrlo jednostavno. Integral počinje da radi u prvoj nedelji oktobra. Tradicionalno svake godine je to običaj u kalendaru koji ima neki 25 radnih nedelja. Što se prijavljivanja tiče, moći će na dva načina da se uradi. Jedno je online preko sajta podružnice, a drugo je još jednostavnije samim pojavljivanjem na prvi termin integrala koji će biti dostupan u informacijama koje ćemo prosto objaviti na našem sajtu. Takođe se o njegovim aktivnostima može informisati u Valjevskoj gimnaziji, u podružnici preko telefona koji postoje. Tako da
je tu jedan jednostavan sistem, većina polaznika, onih starijih već znaju kako to funkcioniše, oni koji su novi, nove, mlađe, pa i starije nove. Na ove novije. Moguće da se, dakle, prijavi neko ko je sada 7., 8. razred? Naravno. Ne mora to bude od prvog razreda. Nikakvih smetnji, vrlo često se dešava da učenici koji nisu u prethodnim godinama pohađali se prijave i kasnije nastave da prate i pokazuju neko novo interesovanje. Profesore, hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Evo, nadam se da smo podelili interesantne, lepe informacije. Hvala i vama. Evo, ja u svoje i ime naše televizije da vam čestitamo 30. rođendan. Hvala.